Cara nebeskog, prestavi duše istine koji su da prisve ispunjavaš, rizite obara da uči života, dođe su nas i očisti nas svakim što ti spasi blage duše naše. Slavo Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad vijek i u vijeku i vijeku. Amin. Gospodi pomeni, Gospodi pomeni, Gospodi pomeni, Oče blagoslovi. Molite na svetih Otaca naših Gospodi, svih niste Boži naš pomeni nas. Amin. Svoj, sjesni. Visoko prečasni oci, draga braće i sestre, pomaže Bog i dobrodošli, evo večeras ovdje u salu Doma kulture gdje se naša parohija Šibovska organizovala jedno duhovno predavanje po blagoslovu njegovog preosveštenstva episkopa Atanasija, episkopa Mileševskog i administratora naše partije Bihačko-Petrovačke, da se poučimo i poslušamo predavanje oca Serafima Petkovića koji dolazi iz manastira Svete Trojice, Bijele Vode i Šabačke eparhije. On će se još malo bolje predstaviti sada u uvodnom izlaganju i mi mu se zahvaljujemo što je pokazao ljubav i našao za shodno da dođe večeras ovdje sa nama, da podijeli radost, da nas, da kažemo, pouči, a i svi mi zajedno, eto, da se popravljamo u Hristu Gospodu. Počeli, izvodite. Pomaže Bog, časni oci, braći i sestre, hvala vam što ste došli na ovo večer. Kao što znate, tema je svima nama, što kaže, korisna na spasenje, znači, porodica i spasenje kroz crkvu i u Gospodu Isusu Hristu. Prvo da nešto kažemo o značaju porodice. Znači, Grci su imali posle Drugog svjetskog rata jedan drugi rat koji je trajao 7 godina, građanski rat. Da njegova parola toga rata je bila ikogenija, triskija, patrija, znači porodica, crkva i država, domovina. Znači, porodica je mala crkva. Ako je mala crkva jaka, bit će jaka i velika crkva. Ako su jake mala i velika crkva, onda ćemo imati i državu i domovinu. Znači, ako nemamo ovo prvo, onda nemamo ni drugo, ni treće, nemamo ništa. S druge strane, znači, porodica je osnov svega. Znači, ako nema porodice, onda neće biti ni sveštenstva, ni monaštva. Znači, sam Gospod je pokazao, znači, veliki značaj i porodice i braka je prisustvovao venčanju u Kani Galilejskoj. I prvo svoje čudo je učinio baš na tom veselju, znači došao na veselje, ali je pokazao koliki je značaj, znači, zvaničan brak, znači, ozakonjenog braka. Danas, nažalost, živimo u vremenima kada su svi ti napadi baš toliko žestoki na porodicu. Nisu oni počeli sada, ali su počeli odavno, još krajem 19. veka i tako dalje. Dok su porodice bile jake i patrijarhalne, dotle i narod držao tradicije, držao se vere. I imamo zabeleške o našem narodu iz 15. veka, da je to narod kakvog nema na celoj zemlji. Znači, da je bratoljublje tako da kad jedan osiromaši, ostali mu daju više nego što je imao, da je poštovanje i poslušnost deci prema roditeljima kao sluge prema gospodarima, i to od najsiromašnijih do najbogatijih, da je pobožnost velika, gde se niko od muškaraca ne moli pokrivene glave, a niko od žena se ne moli nepokrivene glave. I tako dalje, i tako dalje.
gdje je sad taj narod koji je samo pre nekoliko stotina godina bio takav? Znači, mi smo doživjeli hidrogensku bombu, znači bačena na nas. Znači, dolaskom bezbrojnih vlasti na vlast. To kaže, naše su se tradicija prekinula. Napravio se jedan bakum. I onda je ušlo u naš narod sve i svašta. I dan danas, što kaže, ispaštamo zbog svega toga. I, što kaže, imao puno problema. Puno ljudi živi u nevenčanim brakovima. Šta je to nevenčani brak? Stada je lepo objasnila. Mi smo svi na zemlji srodnici. Jer potičemo od jednog Adama i od jednog Noja. Znači, ako neka ima odnose pre braka, telesne, to je kao da brat i sestra imaju odnose. Znači, to je i rodovske navljene i blud. Smrtni greh. Gospod to tako karakterisao i rekao je, nebo i zemlja će proći, a moje reči neće proći. Ne može to sad da se kaže, eto, fizička potreba ili ovako ili onako, nego je tako kako je Gospod rekao. To je smrtni greh i danas se živi u smrtnim gresima, pa neko ima vezu po 3, po 4, po 5 godine, pa po 10. I mi šta radimo? Skupljamo te smrtne grehe. Pogotovo ako se ne ide u crkvu, ako se ne, što kažem, ne ispovedamo, ako se ne popravljamo, onda to bude kao jedan talog. I posle kad se oženimo, kad hoćemo živimo srećno i radosno, onda to će Satana da naplati svoje dugove. Da se mnogi brakovi tako završe vrlo brzo i neslavno. Što kaže, dok se potroši ono što se na svadbi zaradilo, već su se ljudi prosvjeđali i razišli. Znači, ulazimo nespremni u brak. Imamo pogrešne kriterijume kad biramo, što kaže, za brak. Mi se ravnamo po nekim hollywoodskim filmovima, ali hollywoodski filmovi nisu istina, oni su laži. Ima, znači, divna knjiga od Ilije Šegajeva o tome, gde on lepo objasni, znači, treba upoznati roditelja, treba se dobro upoznati, vidjeti kako se osoba ponaša u svojoj kući, pred svojima i tako dalje. Ako je ona tamo poštuje roditelje, ako je mirna kraha, ona će u braku biti takva, ili muž isto tako. Znači, ako se on svađa s roditeljima i tako dalje, psuje ih, onda će tući ćete u braku. Znači, to se sve može vidjeti ako radimo onako kako treba. A ne, mi prvo uletimo u greh, pa onda posle toga sve ostalo. Zašto? Zato što smo izgubili veze sa tradicijom. Ono što čega su se naše brake stidele, današnja omladina se ponosi. Kako lepo objasnio otac Torik u ovim knjigama, Evropa se izgubila zato što je prestala da ustaje protiv greha i protiv đavola. Znači, ne treba da osuđujemo čoveka koji padne. Svako od nas je slab i može da padne. I ako osudimo čoveka, onda će đavo da nas prevari da i mi upadnemo u tako nešto. Međutim, moramo da ustanemo protiv greha i protiv Satana. Ako ne ustajemo, gledat ćemo sa simpatijama, a onda, ako gledamo sa simpatijama, onda ćemo i da upademo stalno u te grehe. Mnogi smo stvari potpuno pogrešno naučeni, pogrešne tradicije. Nećemo krstimo dete dok ne skupimo dovoljno para za veliko veselje i dok ne dođu kumovi iz Australije, ne znam odakle, a dete trpi malo i neko što nam se kaže na njega, onda udara svaki đavo.
čekamo tamo da se, a dete treba krstiti odmah. Znači, posle 40 dana od rođenja, čim prođe 40 dana, može i majka da prisustvuje krštenju. Treba krstiti dete, zaštititi ga, početi ga voditi u crkvu, naučiti ga. Znači, jer tada se Hristos useljava za sva vremena od to dete. To dete će biti drugčije od one dece koja Gospoda ne poznaje. Uopšte, šta je čovjek bez Boga? Znači, pitanje je šta je to? Gospod nas nije stvorio da jedemo, spavamo, da pijemo i da se razmnožamo. To rade i svinje, i kuće, i mlaca. Nego nas je stvorio da ličimo na njega, to su liku svom. Šta je Gospod radio dok je bio na zemlji? Dok se uzdržavao, živao u istom telu kao što svi mi imamo. Nije upao ni u jedan grek. Dao nam je primjer. Znači, ako hoćemo da ličimo na Gospoda, zato su nam dati postovi. Post je vreme uzdržanja. Ako naučimo da uzdržimo stomak, pa naučit ćemo polako da se uzdržimo i u bludu, i u gnevu, i u svemu ostalom. Ako to ne naučimo da održavamo, onda ćemo biti što kaže raspresen. A dok on ima jedna strast, čovjek on ne može da uđe u carstvo nebesko. Mi mislimo da smo pravoslavni. Zato što ponekad dođemo u crkvu, što se ponekad pomolimo, što ponekad upalimo sveću, što slavimo slavu. Sve je to lepo, ali po našim kanonima, ko ne postoji sve postove, srede i petke, i sva četiri posta, tamo piše da se odluči od crkve. Tako. Znači, nismo uopšte se odluči od crkve. Ako ne dolazimo redovno crkvu nedeljom, znači, tri puta kad se ne dođe bez razloga, isto piše da se odluči od crkve. Znači, kad to primenimo na većinu naroda, vidimo da je vrlo jedan mali deo naroda zaista član crkve. A kad tako činimo jedno desetak godina, kad poštujemo sve postove i dolazimo redovno crkvu i redovno se ispovedamo, redovno se pričešćemo, molimo se kod kuće jutrom i večerom, čitamo sve to evanđelje i psaltir svaki dan, i onda smo pustili mali korenčić i polako postajemo pravoslavni. Zašto toliko strana? Zato što smo toliko, posle te hidrogenske bombe smo nekako sve drugo nam je prijemčivo, a ne samo ono što nas spašava. Naša vera nije fanatizam. Znači, Gospodu evanđelje sve počinje sa rečenicom ako hoćeš. Ako hoćeš savršen da budeš, ostavi sve. Prodaj sve pa hajde za. Znači, Gospod nas ne primorao, nego moraš ovako i moraš onako. Nego nam daje izbor i slobodu. I on sam neće da pređe preko te slobode. Naravno, Gospod želi da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje istine. A mi nekako sve smo druge, znači kad su nam podmetnuli trojanskog konja, kad su nam podmetnuli abortus, nisu mogli da nas unište hiljadama godina. Ni ratovima, ni raznim politikama, ni lažima, ni svim mogućim, ni magijama, ni čudima, jedno su nam dali abortus. I mi smo se primili fantastično na to. I sami sebe smo uništavali. Zadnjih 70 godina mi se uništavamo abortusima i postali smo narod koji nestaje koga ne. Znači, više se ljudi mnogo manje se ljudi rađa nego što umire. A šta je abortus, odakle to potiče? Imamo u starom
za to primere. Znači, zašto se Sveti Ilija ne ljutio na Baalove sveštenike? Zato što su žrtvovali živu decu. Nekakvom Bogu Baalu, jednu žrtvu ispeku ga na ražnju na, i da bi ova druga lepo živala, tako da to je čist satanizam. I šta se dešava sa tim našim abortusima? To se prodaje, prodaje se u Francusku i prave se divne kreme za, za lice i mnogi razni drugi proizvodi. Znači, to je isto kao jedno satansko prinošenje žrtve. U carskoj Rusiji je bila kazna 20 godina Sibira za jedan abortus. Pa nije ni bilo abortus. Lenin je dao prvi zakon o slobodnom abortusu. I nama je isto tako dao naš samoupravljač takav zakon. I mi smo se primili. Rusi su se prenuli. Pre 20 godina su shvatili u kakvom pravcu ide. Oni su imali po 7 miliona abortusa godišnje. A mi smo imali po 700.000. Ali više procentualno je to kod nas nego što je kod njih. I oni su napravili ministarstvo za belu kugu, pa su uključili i sveštenstvo, i nauku, i lekare, i političare, i sve koga su mogli. I napravili institucije da pomogu majci koja nema sredstava da rodi dete, pa posle neko odluči da li će da ga zadrži, ako ga ne zadrži, onda ga uzima država i ostane sa njim. Kod nas toga svega nema. Naši su rekli da nama ne treba takvo ministarstvo. A kod nas svake godine jedan grad kao Subotica nestane i dva grada se odsele u inostranstvo. Ali mi večeras pričamo o drugim nekim, o duhovnim vrednostima. Znači, da bi imali zaista normalnu, dobru porodicu, potrebno je da porodica ima jednog duhovnika. Ne može žena da vodi nekakav monah iz nekog manastira, a može da vodi neki drugi sveštenik, tako da svako vodi na svoj način. Znači, uvek mora da bude jedan duhovnik. Svaki sveštenik koji je rukopoložen, koji ima pravo da ispoveda, može da bude duhovno vođstvo jedne porodice. Zato je data institucija oženjenog sveštenika. Rimljani su napali tu instituciju još na prvom saboru u Nikeji 320. godine i tražili su da se ukine. Međutim, sveti oci su to odbili. Zato što je potrebna ta institucija. Zato što sveštenik sam živi u braku i sam probleme bračne, onda on može da razume tome Boga i da posavetuje znači, ljude koji su u porodici i da ih vodi pravim putem. Šta nam govori Gospod? Da hodimo po duhu, znači ako hoćemo da se molimo, treba da živimo u duhu i istini. A šta to znači? Znači da ne sledimo telo, da ne sledimo te telesne strasti, da to ne bude presudno kod nas, nego da se okrećemo više duhovnim vrednostima. Zato nam je dato post i molitva, brat i sestra. Znači post pomaže da molitva bude jaka, a molitva pomaže da post bude lagan. Kao jedan dobar krug. Znači, jedno drugo podržava. I onda se krećemo polako u tom pravcu. Znači, ako čitamo najvažnija knjiga koju mi treba da čitamo sve to evanđelje. Znači, tu se nalazi odgovor na svako pitanje, kako je rekao Abba Justin. Ako nema odgovora na neko pitanje, znači da je to pitanje bez odgovora. Jako je lepo objašnjeno u poslanicama apostola Pavla i drugih apostola, su data baš ova uputstva koje su nama jako potrebne.
se zato puta, kako da žive supružnici, kako je odnosi da budu između roditelja i dece, kako je odnosi da budu između samih hrišćana. Znači sve nam je to dato. Zato i to je ono važno, ako ćemo da imamo pravoslavni svaki dan, treba da pročitamo barem jednu glavu iz ona četiri evanđelja, da to bude kao jedna knjiga, a drugi deo Novog Zaveta, znači dela apostolska, poslanica apostola Pavla i drugih apostola i otkrovenje Jovanovo kao druga knjiga. Znači jedna glava iz jedne, iz prve, jedna glava iz druge. I nikada da ne prestaje. I tek kad pročitamo više puta Novi Zavet, možda desetak ili dvadesetak, možemo onda da čitamo i Stari Zavet. E to mi je zazvonjivanje, kad čovjek počne od Starog Zaveta, to je jako široko, nadugačko čovjek zaboravi šta je bilo na početku, dođe do sredine i tako da je ovdje. Kad se tako čita Novi Zavet, onda se posle lako nađe veze između Novog i Starog Zaveta. Znači, tu su dati naši odgovori. Nisu dati u nauci, psihologiji, psihijatriji. Psihi na grčkom znači duša, znači psihologija, znači logos je reč, nauka o duši. U evropskoj psihologiji duša ne postoji. Ne postoji. Oni sve ga razmatruju na materijalni način. Psihijatre, znači jatros, znači lekar. Psihija je isto duša, znači to je lekar duša. Neko ko treba leči dušu. Ni u psihijatriji duša ne postoji. Ali gde postoji? Postoji u Svetome pismu. Postoji u Svetome evanđelju. Svaka nauka koja se protivi Svetome pismu za mene nije nauka, nego laž. Ima tu i tamo što pre nešto i čarava koka u vode. Ali Gospod je rekao, nebo i zemlje će proći, a moje reči neće proći. Ne možemo da verujemo u Darwinovu teoriju i u Svetu pismu. Moramo se odlučiti. Tako se i napravila ta šizofrenija među ljudima i među nama, da jedne stvari nam sipaju glavu preko, kroz školu, kroz institucije, kroz sredstva informisanja, a nešto drugo učimo Svetom pismu. I to ispadne da je Sveto pismo kao neka bajka za malo deco. A to što priča nauka, da je to istina. Istina je upravo obrnuta. To što oni pričaju, to su priče za malo decu, a ono što priča Sveto pismo, to je istina. Istina je uvek ista. I nje treba da se drži. Znači, tu su nam data ta uputstva. Kako kaže Gospod, deca slušajte roditelje, da vam dobro bude i da dugo proživite na zemlji. Znači, to je zapored sa obećanja. Ali eto, kad apostol Pavle izgovori tu zapored, on odmah dodaje, kaže, roditelji, ne razdražujte svoje dece. Znači, moramo da poštimo i jednu i drugu. Ako mi decu naučimo od malena, znači da ako ih krstimo kad smo bebe, ako ih vodimo u crkvu, tada oni će spoznati Gospoda, kaže, deca vide, krštena deca vide nebeske tajne. I oni imaju sasvim drugačije rasuđivanje. Takva deca će lako odoleti kasnije u životu raznim napadima i tako da. Deca koja ne idu u crkvu, nikakve šanse. Nikakve šanse u ovakvom svijetu. Oni će biti onakvi kako je njihovo okruženje. Ako su okruženi narkomani, bit će narkomani. Ako su okruženi kockari, bit će kockari. Ako su okruženi kriminalci, bit će kriminalci. Nema šta da zadrži čovjeka. Tako isto i u braku. Koliko ima mnogo danas situacije, znači budu ljudi u braku 20 godina, izgleda djecu, već će djeca porastu i onda jedan put se razvode. Šta je bilo, znači žena je ostarila, nije više tako atraktivna. Muž je našao neku mlađu, za 20 godina koja može bude čerka i dolazi do raspada braka, tako zašto?
Zato što nema straha Božjeg, zato što taj čovjek nije naučio osnovna vrijednost, najveća vrijednost koju nam je Bog dao, to je porodica. I tu nam je dao da ličimo na njega. Tu nam je dao da budemo ko-kreatori sa Gospodom. Znači, jer on nam daje, on je taj koji nam daje dete, da od tog deteta postane čovjek. To je jedna od najljepših, što kaže, uloga na zemlji. I najodgovornijih. Moram da se čuli. Djecu treba da učimo malena da su vredna, da nam pomažu. Nema veze, neka slomi čašu, neka napravi rusa i neka sve, ali neka pokuša da uradi nešto i da bude korisni. Ako ih tako naučimo, ta djeca neće onda ležati u krevetu i čekati da ih majka postuži u 40. godini i da im prinosi ovo ili ono i tako dalje, i da im padne sve sa neba. Mi upropaštamo djecu kad ih, kaže, prigrlimo, pa kažemo, sunce namino najlepše na svijetu. Možda vam kažemo sunce namino i tatino i tako dalje, ali zašto najlepše na svijetu? Znači, to dijete kad dođe u svijet i kad se osjeti da nije najlepše, ono će biti razočaran. Počet će kompleks i počet će ono opet. Mnogi stvari radimo pogrešno. I da se moje dete ne muči, pa nek završi fakultete, pa ovo, pa ono, a znači i mi kad naučimo da bude debil jedan koji ništa ne radi, znači i posle toga on kad vidi kako su mala plate i kako ovo, neće ni da radi, okrene se nekom sasvim desetom stvari, ili kriminalu, ili internetu, tako. Popustimo dete da se igra na igrice, da bi imali malo slobodnog vremena, pa dete postaje zavisno, onako je stavio jednu bebu sa 6 mjeseci, koji je zavisno od telefona. Evo, 6 mjeseci, znači. To je te kompanije koje prave igrice, one prave i porno filmove. I one tačno znaju kako se prave zavisnost kod čovjeka. I to je ta namjena. Znači, toliko, znači, Sveti Anton je veliki, je jedan put imao viđenje u svoje vreme, a to je tamo 4. vek. Koliko ima zamki, i da se čovjek ne spasi. A tada nije bilo ni interneta, ni televizije, ni mobilne telefonije. Zamislite kako sad onda to izgleda strašno. Čovjek čeka na svaku čošku nešto da uhvati, da ga uhvati u zamke i tako. Pa kako mi možemo da izgledati? Pa čovjeku je nemoguće, ali Bogu je sve moguće. Znači, ako smo mi sa Gospodom, onako kako treba, ako se ocrkujemo kako treba. Ako naučimo da se molimo, a molitva je razgovor sa Gospodom, znači to nije da mi otalimo svoju premjeru, da ga što pre izgovorimo, da idemo da radimo nešto važno, nego je to najvažniji posao. Znači, tu treba da budemo umirni i onda ćemo i dobijati plodove molitve. Kad dobijemo plodove molitve, onda jača vera, kad jača vera, onda jača i nada. Kad imamo veru i nadu, imat ćemo ljubav i odnosno, onda ćemo se s radošću žrtvovati jedni za drugi. Jer sam Gospod rekao, nema veće ljubavi od te da čovjek da život za bližnjega svoga. Zašto ne uspevaju sad brakovi? Zato što svako hoće ono što on hoće. Gospod često tako i spaja, znači spaja slabog muža sa jakom ženom ili slabu ženu sa jakim mužem. Znači neko treba, to su supružnici. Mi vučamo isti teret i treba da nam izvučamo. Znači ako jedan malo nema snagi, onda drugi tlači. Ako smo dobri jedni prema drugima, ako imamo ljubav, ako se žrtvujemo, onda će i ovaj drugi naučiti i izlečit će se od svojeg slabosti. Ako počnemo da ga kritikujemo i da ga preziremo i da mislimo da smo mogli da nađemo drugoga, to je već početak. To je ono što nas Satan ubacuje i što hoće da se svaka porodica, da se svaka razruši. Znači da se svaka zajednica razruši, da svaki čovjek bude sam i očen. To je njegov problem. Znači od gdje nas
se da li se kroz od najmanjih grehova, kroz veće, znači u depresiji, očajanje i ostalo. Znači, kako da mu se suprostavimo? Pa najbolje se suprostaviti kad je greh malo. Odmah mu se treba suprostaviti. Mi smo napadnuti najviše kroz loše pomisle. Nisu loše pomisle od nas, nego su od neprijatelja. Od Adamovog pada, od njegovog greha, što kažem, postoji upliv, znači, zlih duhova na nas. I oni mogu da nas peće na pomisli. I kad se mi upeca, mi počne da vrtim na lošu misli na cijel dan. Tako se i upada u teško stanje, u depresije. Tako postajemo nesposobni za ono što treba sada da radimo. Ili smo u prošlosti, ili smo u budućnosti, a nismo tu gde treba da budemo. Oružje djevojstva, to su laž, strah i briga. Prvo nas slaže, nešto uplaši, jedno izmanipuliše i onda mi upadamo u te misli brige i briga. Briga je strast. Briga je molitva za ono što nećemo. I zato je Stana Stadi rekao kakve su ti misli i tako ti živi. Mi stalno se brinemo, pa mi privlačimo na život to što ne da. Čovjek kako se istinski veruje u Boga, mora da bude optimist. Istinski veruje, ako se, znači, ako se ukorenimo, otrpenimo kako treba, onda će imati plodove molitve, a to je, znači, blagoda Duha Svetoga. Gde je blagoda Duha Svetoga, to je radost. To ne može da bude tuga i roptanje i tako. Mnogo djece sad ropče na roditelje. Roditelji su ostavili, pa su počeli da ropču i da, da se žale i tako da. I sad djece je teško da ih slušaju. A kad ste bili mali, pa ste vi kukali, kenkali, plakali po celu noć. Jer su vas roditelji stavili u neku instituciju da vas preospite, nisu, oni su trpeli. Pa po celu noć su spavali, pa su vas nosili, pa su vas ljuljali, pa su se trudili. E sad je vreme mi da vratimo, tu da malo potrpimo. Ne treba da budemo preosetljivi, tako da. Čovjek koji nije sa Bogom, on je odsečen, znači sa njim đavo se igra, kao s igračom. To je ključ. Moramo da prevaziđemo tu hidrogensku bombu što je pala i što nam se odvukla i tamo i vamo i šta smo sve u svojim životima naučili pogrešno, tako je da se vratimo na ove prave vrednosti. A prave vrednosti su u svetom Ivanđelju. I tu nam je objašnjeno kako porodica treba funkcioniše, kako treba budu odnosi među suprotnika i tako. Gospod je dao te, to su Bogom blagoslovni telesni odnosi da se rađuju deca. Znači, to nije greh u braku, u venčanom braku, to nije greh. Šta se dobija na venčanju? Dobija se anđeo čuvar za tu porodicu. I dobije se blagoslov, blagoslov na blagostanje, da imate, kaže, i više, pa i drugima da se, da se pomaže. Da, da imate dobro potomstvo, da da imate dugovačnost. Znači, dobijeni se veliki blagoslov. Ako živimo nevenčano, prvo živimo bez svih tih blagoslova, bez anđela čuvara, a onda živimo i u smrtnom grehu. Za jedan bludni greh, znači, između dvoje slobodnih ljudice koja je davala nekada godinu dana, da mora posti sve postove i tako dalje, i do crkve, jer normalno se moli, ali da ne može da se pričešću. Ali ako je neko u toj vezi bio jedan da je bio oženjen, znači da je to i preljuba i blud, onda je ta kazna išla na 25 godina. Ne zamislite sad u kakvom svetu živimo i kako se to našlo. Čovjek zavedi 5-6 hiljada godina, ne smije se pričešće kao ništa. I posle, ako ćemo mi da idemo u crkvu, jesmo da mi ne možemo danas da dajemo te kazne. Jer prosto čovjek to ne može da izdrži, niko ne može da, da živi tuko bez Boga, tako da
tako da ih i ne dajemo, ali ste vi raslabljeni. Znači, ako tako živimo, ili figurativno, kažem, čovjek se zaduži 20.000 evra kod satane za jedan takav i sad smo u vezi 7-8 godina. Pa zamislite to. I dođemo sad da ćemo se venčamo, niti smo se ispovedili, niti smo se pokajali kako treba i uđem sa svako sa svojim gresima i sa svim tim teretom. A dužni smo 5-6 miliona evra. E onda satan to zatalasa. Pa kad počne da leti perje, e onda je kriva tvoja majka, meni kriva ovaj, ona je djavu se nađe svaki način da se posveđamo i da to propadne. A Gospod je dao baš za gajanje dece tako sigurno jednu instituciju kao što je brak. I sad to se tamo i zavićemo na vernost do kraja života. Samo u takvoj jednoj situaciji deca rastu kao cvetovi u vrtu. A danas da čovjek što vidi mi dođe. Dok mi je lepo, ja ću biti, da kad ne bude lepo, ja idem svojim putem, ja ću nekog bolje, pametnije sa puno para. Nije to tako, već je sve. To je sve satanom. To je sve satanizam, to je sve zato što su zapad je pao, on je pao pre 1000 godina. Ne može 100.000 kranova da ga polivi. Nemamo mi tamo šta da tražimo. Nažalost, ova situacija sa ovakvim, što kaže, sa ovakvim životima ovde je isto vrlo teško. Niti ima posla, ni plaćeni smo kao najgore afričke zemlje pre 40 godina i tako dalje. I deca misle da je izlaz da se odaju na stranstvo. Tamo nastaje drugi problem. Oni koji se čvrsto drže crkve još nekako i ostaje i tako dalje. Međutim, tamo je tendencija da više ne budemo to što jesmo, da postanemo nešto drugo. Tamo je tendencija da sve postane dinar, da sve postane dolar, da sve postane evra. Da je to najvažnije, to je Bog. I ljudi se jednostavno izgube. Zaborava šta su bili. Posle 2-3 generacije ne znamo više ko su tu, ko su to ljudi i šta je to. Imamo takve stvari zbog naših grehova, zato što se slabo kajemo, zato što se slabo molimo. A čega da se bojimo? Gospodi pomoćnik moj, koga ću se bojiti? Šta je uradio Mojsije, kako je izveo Jevreje? Znači, kroz more. Pomolio se Gospodi, Gospodi otvorio more. Gospodi je rekao da više neće potapati zemlju, kada je dao duhu kao savjet. I neće potapati godova, se zemlja potapa problem. Ali Gospod će svoje malo stanje da izvede, znači da provede i kroz more problem, a tvorit će nam putove, pokazat će nam. Samo mi treba da budemo u tom malo stanju. I da ne gledamo šta govore ovi i ono, šta su sve nam ostavili komunisti, kakve su na sve krivatice i uzrečice. Šta ćeš kažu u crkvi? Tamo su sve komunisti. Pre nismo mogli, kaže, od komunista da idemo u crkvu, a sad ne možemo ni da uđemo u crkvu. A kad ideš na bazen, je te interesuje da li stao komunista? Kad ideš u kafić, je te interesuje da li stao komunista? Ili kriminalci, ili ne interesuje. Znači, djava ti je rekao, samo za crkvu. Samo tu ti smetaju komunisti, bivši nebo, a nebo, kaže, Gospod, celo nebo se veseli ako se jedan grešnik, ako se taj komunista pokaja, slava Bogu da se svi rade. I tako je ovo izmislio hiljadu naša, neće tamo zbog popova vidi kakvi su šta voze, kakve kola voze, kako se oni ovako ponašite, pa ne ideš ti zbog popova. I mi smo živi ljudi, ne treba nas idealizovati. Svi smo mi slavi, svako ima svoju slavu, svako upada u neki greh. Nema bezgrešnog osim Gospoda. I mi ćemo za svoje grehe svi odgovarati. Od vladike do poslednjeg monaha. Ali kad mi služimo Gospodu, što kaže Gospod naše grehe okači na drvo ovdje ispred,
ćete dobiti ono što vam treba. Ma kako da je sve što znači. Ako u službu, ako što kažem, odlanike, blagoslovene da služi, da dobit ćete ono što vam treba. Kako lepo rekao, otac Rafael, kaže, tela kad sedne u kola, kaže, nije mu dobro ni na prednje, ni na zadnjem sedištu, kaže. A pogotovo ne za bolan. A mi naučili smo samo da se sveće pale za mrtve dole i za žive gore. I onda hoćemo da popravljamo i vladike, i patrijarhe. Sve nas smeta. Obavestimo se na internetu i mislimo na nešto da nije to to. Sada ne može sebe za internet da piše svašta i da se pravi da je veoma verujući. A mi ćemo da nasadimo, ako ne imamo rasuđivanje. A kako ćemo da dobijemo rasuđivanje? Pa ako čitamo sve to pismo, ako se molimo, kao što sam rekao, postojeno, ako smo u crkvi, kako treba, ako pustimo taj koren, e onda će nam doći rasuđivanje. Sveti Grigor je bogoslov, ja mislim da je rekao da ako čitamo u kući baš to sve to pismo i psalter, da će nam Bog dati neki dar. E onda ćemo moći da razumijem, zato što će nam anđeli šapnuti nešto iz Evanđelja, pa ćemo mi to i prepoznati ako ga stalno čitamo. A ako čitamo večernje novosti, onda nećemo. Onda ćemo prepoznati šta nam satan šapuće iz dnevnih štampi. Puno se raznim lošim vestima, to je stalno tako. Kad pogledate 9, 3, 8 udarnih vesti, sve je loše, sve. Zašto je to tako napravo? Kao da djavo pobeđuje, da dobijemo taj utisak i da se predajemo. A imaju dobri kreste, ali se pusti kad niko ne gleda. Znači, ujutru ili u srednoći ili tako nekako. Što je tada idu dobro vesti. Eto, braći i sestre, ja sam tako malo nabacio svega i svačega. Ali suština je ta, treba da se vratimo našim tradicijama, da se vratimo onome kako su žive naše bake, prebake. Ne možemo da živimo isto tako, nismo sad u 18. 19. veku, ali možemo te vrednosti da poštujemo i možemo da se vratimo istinskoj molitvi. Onda će nas sve biti drugačije, bit ćemo malo stado, a Gospod kaže ne bude se malo stado. Jer Otac moja odlučio da da crstvo. Znači, treba da se radimo. Zašto je Sveti Serafim stalo govori? Raduj se, Hristos vaskrse, radosti moja. Da se setimo vaskrsenja, da se setimo da je Gospod pobedio i smrt. To što drugi neće da budu pravoslavni, to smo mi krivi. Kad nas vide ovako tunjave, nikakve, niko ne želi da bude pravoslavni. Prvi hrišćani su sijali svima od ljubavi prema Gospodu i jedni prema drugima i trčali da budu ubijeni za Hrista. Majka nosila dete, pa vojnik kaže, pa ti znaš šta će tamo biti, tamo će biti pokoj hrišćan, pa veže, baš zato je crče. A kada je javio Julijanu odstupniku, ovaj se uplašio i nije teo da napravi pokoj. Takvi su bili, a sad zato što su imali Hrista u sebi, svaki dan su se pričestili. I to posle doručka. Ne smeta Gospod naša hrana. To je jedan praktičan stvar uvedena, zato što ako neko povrati pričešće, mi sve što treba pojedemo. I onda se da eukaristijski post, se ne jede ništa od uveća do ujutru. Pa ako povrati, nek povrati samo pričešće. Ne gnuša se Gospod hrana koju je sam stvorio. Jer sve što je stvorio Gospod je rekao da je dobro. E tu treba da se mi promenimo, da se preobrazimo, da nas gonda na Gospoda snage, da krenemo istinski za njim. Da ne budemo fariseji. Ja sam ih okupio, ne znam, nisam ovo. Šta su istima radio? I tako dalje, i tako dalje. Ni ne znamo koje su sve gresane. Ove knjige su odlične od oca Torika, od Flavijana, kroz
male pričice i tako dalje kroz događanje tamo učimo i podsjećamo se. Znači od onih koji su u crkvi do onih koji nisu, šta je sve greh i kakve sve grehova ima i kako može da se izađe iz svake situacije. Knjige su vrlo dobre zato što ne daju samo problem, nego daju rešenje. Za svaku stvar daje jednostavno rešenje koje svako može da razume i da primeni. Zato ih toplo preporučujemo, znači kogod hoće da... Znači najvažnije knjige naše su Sveto pismo, Psaltir, Vladika Nikolaja, Ave Justin, a onda možemo čitati i druge knjige i tako dalje. Ove su knjige vrlo korisne jer su jednostavne i lako shvatljive. Mnogi se uplaše kad dođu u crkvu, šta će ko da misli kad vide da ne znamo ovo, da ne znamo ono. Ja sam ušao u crkvu, 86. godine sam se krstio. Do 90. nikad se nisam ispovedio. Nije bila ispovest. I onda jednom su služila dva sveštenika, pa jedan rekao, ko će se ispovedio, ja sam ničeo da vidim šta je to. Mi smo godinama, što kaže, dremali po 15 godina da pohvatamo neke važne stvari, a onda, evo sad su te stvari napisane ovdje, recimo u knjizi o crkomljenje. Možete da pohvatate to što je važno, to što, te kako crkva kaže, nekako babi pričaju o ovome, valje se ovako, valje se svako selo ima svoju babu i ima svoje običaje, tako da. Mi moramo se stisnimo često za mnoga stvari, zato što i neće ljudi drugčije da prihvate, neće dođu u crkvu ako im se to ne dopusti. Međutim, mi treba svi da sledimo suštinsko pravoslavlje. A to nam je tu vrlo lepo izloženo. Eto, to je prilike što sam imao da kažem. Ako imate neka pitanja, slobodno se javite i pitajte. Nemojte da se stidite. Ako ima neko pitanje, možete postaviti sada, a posle odgovora i pitanja imat ćemo jedan mali koncert ovdje duhovne muzike, pošto otac i, evo, kao što ste čuli pred samo izlaganje i predavanje, ima i u tome darove. Ako nema niko, ja bih postavio jedno pitanje od sada, pošto je to tema vezana za porodicu. A sa svih strana je tako nekako dato sve upereno na rastrojstvo porodice. A vidim da ima ovdje dosta i majki, i pa bi pitao oče šta je to što bi, na koji način može svaka majka u svojoj porodici, u svome domaćinstvu da utiče da na jedinstvo porodice, na koji način, ali da bude očuvanje jedinstva porodice, spasenje. Pa Gospod je specijalnu ulogu dao majici. Znači da bude majka. Žena treba u kući da bude izvor mira. Zato je tako i nekada i bilo. Znači, majke su bile u kući sa decom i čovjek je radio sa strane i od kad se vrati, kad uđe u taj mir, on odmah postane deo tog mira. Nažalost, danas ovako ostavimo što bi mnogi ne mogu da ostane ovako i žena ne radi. I onda je žena raspeta. Znači raspeta je između posla, između muža, između dece, između hiljadu obaveza. Znači žena treba da se smiri. Zato je Gospod i dao, što kaže da daje da blagodat ide preko muža. Ako je žena poslušna, onda će blagodat da silazi preko muža na ženu, a preko žene na decu. A onda će i deca biti poslušna i ocjenjati. Ako je žena neposlušna, je samovoljna i tako da, onda ni deca neće nikoga slušati, jer ima i takav primjer. Vrlo teško je nas, ali treba da se smirimo. Znači, jedno i drugo. Niti opet, muž ne treba da razdražuje ženu, niti žena muža. Znači, treba da se poštuje, da se žrtvuje. Zato se peva troparom učenicima na večanju. Znači, moramo da se žrtvujemo jedne za druge. I da naučimo da to radimo sa radošću. Znači,
sebično, ako smo naučili budemo sebični, samovoljni i tako dalje, onda to. Znači, kao kamenčići koji stavite u čak, koji su puni nekih oštrih vrhova. Znači, ako se pravi na muške, znači, ako se okreću jedno drugome, da se žrtvuje jedno za drugo, da se odrekne, da se smire. Da se odrekne svoje samovolje, onda će ti šiljci nestati, postaći glatko kamenje i ostaći u tom. Ako smo samovoljni, probušit će svaki kamen svoju lupu i otići će se na svoju stranu. Znači, jako je tako bilo teško, oni koji mogu da žive od jedne plate, bolje da žena ne radi, barem nam deca neko žive u školu. I da bude sa tom decom. Ta deca su drugčija koja su imala majku pred sebe, koja su se napila ljubav i tako da imaće sasvim drugo jedno ustrojenje u životu. Ovako kad moram dete se godinu dana da damo u instituciju koja ne zna ni da govori i ne znamo šta se s njim dešava i koga tamo uči i čemu ga uče. Možete dobiti dete zavisno od igrica za nekoliko godina i tako da. Deca moraju da imaju ograničenje. Znači, ne možemo deca da držimo raspušteno. To je lepo, baš da starac Pajsi u svojoj priči o porodici. Kaže, ako tele se odveže ili otkači od svog kanapa koji ga drži, ili će se ugušiti. Upašće kanap među ogledu, pa će se ugušiti, ili će upasti u provodu, ili će ga vuk upasti. Znači, ograničenje moraju da postoje, pogotovo moramo da budemo oprezni prema tim stvarima, prema igricama, prema telefonu, prema... Niko živ ne čita više knjige, to sve se čita s internetom. A bolje, ako imamo na internetu nešto, da ga oštampamo na papir, pa da čitamo s papira. Jer čim budemo onaj ekran u nas, što kaže, kvarimo oči, pre svega od malena na drugo, onda primamo neke sličice koje mi ne vidimo, ali podsvesno davamo nas. I mi možda gledamo najnešu emisiju o nekom manastiru, a iza da nam satana šapuće neke mnogo ružne stvari. I posle ne znamo šta se s nama dešava. Kažemo, vrlo je težak položaj današnje žene, jer ona ima više uloga i treba sve da ispuni. Zato nekako i niti može muž bez žene, žena bez muža, jedna druga moraju da pomogne i moraju da se dogovore. Ako imamo neke nesuglasice, to pred decom ne treba da radimo. Znači, treba da se dogovorimo i uvek imamo isti stav prema njima. I tu dolaze velike svađe, jedan ima bakar, jedan nakar, i onda, da kaže, oko toga se onda prave svađe. Djavo se sve da iskoristi, samo da bude svađe, da. Gdje se nam odgovorio? Ima li neko pitanje? Neko je te. A nije su to nas problem žene, tako da kažem, da nije puno crkva u hijeku. Nego šta je s muški, postoji neko rješenje problema da se, tako kažemo, da se nekako muške glave iz porodice radi. Mami je jako malo tako. Da. Pa eto, ja kad sam došao, to je tačno, eto, žene su mironosnice, eto, kad je Gospod bio rastet, apostoli su se sakrili, bojali su se imali su strah od Jevreja, a žene su izašle prve da pomažu Gospod, znači one idu u srce. I zato, što kaže, naše bake i naše majke su sačuvali našu, ovo, taj teško vreme, pa su te hitlerinske borbe, treba da smo im istinski zahvalan. U ovom kraju gdje ja služim, nije bilo nekrštenih kad sam došao. Ja sam došao iz Beograda u kome više od pola nevenčanih i pola nekrštenih. I divio sam se tako, ali Popa je bio uporan kad su komunisti bili na postu, oni je šobitke stavao. Jedna po jedna i nije bilo nekrštenih. Znači, za to treba se zahvaliti. A kako sad sa muškarcem? E pa, kad neće rej Muhammedu, kad sam ja došao u manastir,
prazan manastir, nepoznat, nigde nikog nema. I jedan dan sam otišao u Bratunci, upoznajem porodicu, popričao sam malo ljudi, pa sve toga došlo nekoliko porodice iz Bratunca. Drugi dan sam otišao Zvornik, taj se jedan sam. Znači, moramo i mi da izađemo među narod i da im propovedamo, da vi sveštenici da propovedate na svakoj liturgiji. Makar 5 minuta. Ja sam bio užasno stidljiv, jer sam bio gord. I uopšte sam prvo službu da služim na grčkom. Znači, nisam znao da pričam taj jezik kao govan jezik, ali sam naučio bio da čitam, da pevam i da služim. I onda sam došao u Grčku i ovdje kažu, pa Pulji, 2 minuta da nam propoveđaš. Ja kažem, pa ljudi, ja ne znam da pričam uopšte. Ja samo znam to da rekao da pročitam što je knjiga. Ne, kaže, 2 do 5 minuta da nam kažeš nešto kad pročitam Evanđelje. I tako sam počeo da pričam i oslobodio se. Znači, na drugom jeziku na kome sam jedva svicao pa neko slovo. Znači, i oslobodio sam se svoje svih kompleksa i straha i svega. Znači, Gospod govori kroz vas. Znači, pogotovo najbolje mesto u liturgiji za propovednje posle Svetog Evanđelja. To je koristi Sveti Jovan Zlatunac, ali onda se dešavalo da pola crkva ode posle Evanđelja i onda on premestio namerno za kraj liturgije, da ne bi ljudi odlazili iz crkve, ali sam je rekao da je to najveće mesto za propoved. Znači tu dobit ćete inspiraciju, šapnuće vam Duh Sveti, ne brinite se šta ćete kazati. Ono što izađe to kažete i pošto ćete vidjeti, uvijek se neka kaže, e, oče, ovo ste sve meni ispričali, tako da neko će se tu naći. Znači, mi smo ti koji treba da delamo. Ako ih nema tu, onda sam otišao u manastir kao ono, 5 jeromonaha, manastir fantastičan, što kaže, završen, i kaže, nema nikoga, niko ne dolazi. Ja pitam, pa idete vi ne? Pa ne, idu mi tu, moramo se čekamo. Pa moramo nešto da, moramo da se pokrenemo. Zato smo izašli, zato je to, mislim, ovo je naše misionarenje i rečju i pesmom. Tamo da ne može reč, tamo će da stigne pesma. Ima li još neko? Ja bi još jedno pitanje postavio. Kažete. Nešto crkva zvanično je dozvolila tako nešto. Ali evo starac Pajsije, Svetog Boraca, on kaže, mi treba da se smirimo, jer Bog je taj koji daje dete i koji ne daje. I kad daje, zna zašto daje, kad ne daje, zna zašto ne daje. Čak ja sam propovedao da je bolje osvojiti jedno dete nego nekako insistirati na svoju volju, da to bude veštačko plodno. Međutim, on kaže, čak i usvajanje deteta je na neki način protivljenje Božje volje. Znači, ako je Bog tako odlučio, ne bi trebali da se smirimo. Ako se zesmiri, kaže, on će posle shvatati kako i dobije dete na ovaj način, prije shvatat će toga života, zašto Gospod nije hteo da bude. Eto, to je mišljenje Vase, Svetog Otca, Sveti Zemljičko. Izvolite. Ako možeš malo glasni sam. Da. Da. Pa to su
laže mi nišći duh. Znači, sinoć sam to govorio u Novom. A Gospod, tako dete je već malo ne ušlo u Carstvo nebesko. Za njega nema problema za spasenje. Treba tako dete voliti, treba ga dovoditi u crkvu. Čak i ja kao autistična deca reaguju, divno reaguju na svete tajne, na pričešće. To se vidi po njima, da su sva blagodat, puna radosti itd. Znači, ne treba to shvatiti nikako kao tragediju. Vrlo često to je u stvari, Gospod je prosto to dete da se spasuje cijela porodica. A nažalost, šta se dešava? Mnogi ljudi kažu da bi zaštitili drugo djecu, ali tako dete da ne uspavi. Kako smo poruku poslati? Užasno. Znači, umjesto Gospod je dao da ljubav je, što kaže, delovalo i da se svi spasimo, da idemo ka spasenju, ka Gospodu, a mi odbacamo to da se djeca ne bi stresirala. Znači, dajmo poruku da ta djeca ne treba da vole nikoga ko je drugčiji, ko je slabiji, ko je tako. Pa ta je poruka bila i kod Hitlera i tako dalje. Znači, to su loše poruke. To je neshvatanje totalno, što kaže, svega oko nas. Što ste imali još neko? Ja sam htio da pitam, vidim da ovdje ima i mlađih. Dešava nam se u zadnje vrijeme da imamo mnogo mladih roditelja koji djecu krštavaju na rođendan. Samo, vi ste to već odgovorili u jednom dijelu predavanja, samo kratko ovako malo jasnije da kažete kad bi trebalo djeca da se krste i da li je to pravilno da se čeka prvi rođendan, a onda da se pravi gozba i slavlje. Nije moja preporuka odmah posle 40 dana da se krsti dete. Vi veselje pravite kad god hoćete, možete prosto 5 godina, a veselje nije bitno. Mnogo je bitno krštenje deteta i mnogo je bitno da se to dete, što kaže, što pre obaži, očisti i da počne da se pričešćuje. Rekao sam, takva deca će biti drugčije, sasvim drugčije. Znači, mi ovako dajemo nekakav, da kažem, značaj tom rođendanu. To nije neka naša tradicija, to se ranije nije slavilo, tako da je. Rusi i Grci slavne slave imen dan, znači slave svetitelje po kome su dobili ime. Mi, naša sva imena su osvećena, nemojte da se zbunite kad vas napadnu Grci i Rusi, što, kako su to imena, tako da. 77.000 imena je osvećeno u Kosovskom moru, svako srpsko ime, sveto. I to ne može niko da ništa o tome priča. Znači, nekada se to slavilo, znači ili dan krštenja, znači, to je najvažniji dan, a ne rođendan i tako dalje. Dobro, sad, pošto su te tradicije ušle, mi ne možemo naše dete da izdvojimo, jer će biti ružno Paščeviće, što kaže, jer je išlo na rođendan i posle ako se njemu ne slavi rođendan i tako da je to onda problema. Znači, moramo prihvatiti nekako te tradicije, ali sve se razumijeva. Znači, ali ovo krštenje je najvažnije da se što pre uradi. Vidite, nekada su, i moja preporuka sveštenice, znači, nekada su se deci nisu čitali one tri zaklinačne molitve, zato što su se smatrali čistim do 6 godina. Ali sad, to zavisi od toga kakvi su roditelji. Da li su crkveni, da li su... Ako su roditelji, što kaže, gledaju ono što ne treba, neke loše filmove u toku trudnoće, tako dete je napadnuto još u stomaku. Znači, bolje da mi oče da pročitamo sve te molitve i malo me detetu.
pa neće posle biti problem. Sad se javljaju mnogi ljudi koji viđaju zle sile i svakak i tako da pojavu. A to se baš oni zaklinatelji moliti, da ne vidi ni u podne, ni u jutru, ni u večeri, da ne vidi nikakve te zle sile i prizore i tako da. Ima primer u knjizi Nesvetija svetih, Nesvetija sveti, kako je jedan došao i žalio se starcu da viđa svakakve utvore. I starac je rekao, nisi pročitao za te tri molitve, pročitam molitve sa krštenja i on je prestao da viđa. Tako, braće i sestre, da ne čekamo, što kaže, da se sve skocka i da imamo dovoljno para, da to veselje, to nije pravo veselje. Pravo veselje kad se nebo obraduje, kad se dete krsti, kad se pričestimo, kad postaje, kad dobije anđelsku prirodu. I tako će dete dobiti oružje za borbu protiv zla. Ako nismo dece naučili od malena, tako da uđu crkvu, ako mi sami nismo bili u crkvi, pa smo se osvestili u nekom periodu života, i sad naša deca su već porasla, ušla u pubertet, ušla u sve i svašta. I sad mi hoćemo da ih uguramo u crkvu na silu i počnemo da ih pričamo u crkvi, a svaki dan napravit ćemo opet super to nešto. Da ne znam se početi da bežu od crkve još više nego što su bežali. Znači, gledam kako prime svaki put kad nekome nešto ispričam. Kažu sveti oci, dajte na kašicu, dajte mi malo. Nemoj to cijelo evanđelje odmah da probate ispričati i tako ne. Nego, jer ne mogu da prime. To je mi kao da pričamo nekim stranim jezikom. Neku damu kašicu i ako prime kašicu, nađe moju ženu kašicu. I ako prime ženu, oni će me uputiti gde da odu, gde da se obaveste, gde da nauče nešto više i tako ne. Ako ne primaju, onda prelazimo odmah na molitvu. Molimo se, Gospode, pomoli, prosvetli rabe Božeg sina mog ili čerke mog. I molimo se, pa Gospod je taj umetnik koji će naći sigurno 100 puta bolji i 1000 puta bolji način da uđe u srce neče i da ga dovede od nas. Jednostavno, mi smo gordi, hoćemo sve da mi završimo sve posle, ako mi ne kontrolićemo sve, onda nije to kako treba. Bilo još nešto. Dobro, ako nema više pitanja. To sam ispriča, rekao sam. Yeah.
da odgovori, otac, da odgovori. Vi ste postavili 10 pitanja, ne dajte mi da odgovorim na jedan. Ja sam uvijek na strani snaje i zeta.
tako se smiljuje onda moja deca. I kad bi tako bili svi, onda ne bi bilo tih konflikata. Kad svako svoje podržava, evo onda pravimo razvoj. A tako nas trudim. E sad malo da vam opevamo, da se ušpavate nekoliko pesima. Može. Grupa Srpši sad slavi prilike 4 godine postojanja. Mi smo se, osnovali smo se tako što je naš starac Simon, koji je napisao 3 knjige Monaške prelnice, koje je metao ovde, knjige pesama, tražio je da se te pesme pevaju uz gitaru, da se to preda naše omladine i tako dalje, da se na taj način isto slavi Gospod. I tražim dugo vremena neko da nađe, nije imao maturla i ja sam rekao da sam ja nekad svirao i onda on mene bogoslovio i tako to počeo. Znači, a otac Simon i ja smo se upoznali pre 25 godina na putu sa stacom Tadeja, pa ćemo tako i početi sa stacom Tadeja. A Tadej srpski i svih nasta. Thank you.
sljedeće nedelje bit će izložba o Romanu, koju smo čuli. Evo jedna pesma, sva Rusija blagoslovi, naprijed idu Romanovi. Pesma Moje majci. Ove su pesme su iz Bonečkih Brojanica, od oca Simona. Ponekad pevamo neke pesme iz Ohridskog Hronika od Vladike Nikolaja.
svima.
braća i sestre. Ime bi završili večerašnje druženje, ovo duhovno reče prije kraj. Blagodarimo Gospodu Bogu što smo sabrali večeras ovdje, da evo čujemo riječ Bogu, da smo naše brata Serafina i mi ćemo se truditi svakako da ove duhovne večer nastaje na uzrastanje svih nas, Gospodu, naše misli Hristu. Još jedno obavještenje, ako Bog da u ponedeljak, na dan uspenja Presvete Bogorodice, praznik u eparhijskoj sali, ovdje, od blagoslova episkopa Atanasija, bit će otvorena izložba u susret Cadu, ako je naziv, povodom 100 godina stradanja Bogorodice Romanije, dinastije svih carskih Bogorodice, pa vas molimo da prenesete svima i opet da bude dožiti i posjetiti. Hvala ćemo se. Dostojno je s Jakovo i s Limom, da živi dnja, drugo rodnicu, prisma blaženu, no i prerepočno njom, i matere Boga našego, česnjejšu i u kerubini, slavnjejšu i u bestranjenija, serafim, egzistenija Boga, slavnjejšu, slušuju Bogu rodnicu, tjave ličaje, Slavu Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njih prizne u vijeku vjekovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Bože blagoslovi. Molitva mi Svjati, Otec naši Gospod, sve što ste bili naš pomiluj. Amin. Hvala vam naši pitanje. Još jedan zahvaljam Otcu i Sinu, da? Sad možete pogledati ovdje knjige koje ima želju. Hvala za sanje. Thank you.